poznata jedna izreka koja tako jednostavna znamo je, Allah mi je tako duboka da bi mogla da bude za razmišljanje u svakoj kući, u svakom kolektivu, gdje god da insan živi. Dva su potrebna koraka za sreću. Prvi korak jeste koristimo stvari, a nemojmo koristiti ljude. Koristi stvari, a nemoj ljude koristiti. A drugi korak je voli ljude, a nemoj voliti stvari. Tako jednostavno zvuči, a tako teško srce na tome odgojiti, jel tako? Većina nas ljudima prilazimo i zovemo ljude, javljamo se onda kad nam nešto od tih ljudi treba. Stvari se koriste, a ne ljudi. Nekad su mala treba da kažemo, pa stid me kad ga nisam zvao, stid me što ga nisam zvao nikad kad onako neću da ga zovem sad nikad mi treba nešto. Iako ima ljudi koji neće zahatoriti. A s druge strane mi se tako za dunjaluk svežemo da nas najmanji gubitak na dunjalku izbaci iz takta. Više nego kada izgubimo svoje roditelje, svoje bračne drugove, kad izgubimo vezu sa svojim djetom ili bilo šta drugo. I zato, braćo i sestre, ovo vrijeme je vrijeme preispitivanja naših duša, naših srca. Vrijeme prolazi neumitno, mi moramo da poredamo prioritete. Koristimo stvari, nemojmo ljude koristiti. A voli ljude, ali nemoj da voliš stvar. Nemoj srce za to da vežeš i onda ćemo ići putem poslanika, sallallahu alejhi ve sellem.